A Svetski dan mentalnog zdravlja koji se upravo obeležava danas, tema je i u nastavku jutarnjeg programa. Sa nama je dr. Zoran Stevanović, šef dnevne bolnice Centra Medijana pri specijalističkoj psihijatrijskoj bolnici Toponica. Doktore, dugačak naziv. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Vi ćete danas obeležiti Svetski dan mentalnog zdravlja, kažete skromno, ali opet obeležavanje. Jeste skromno, nažalost, ali to je to. Otvorit ćemo izložbu radova pacijenata iz naše dnevne bolnice i pacijenata iz bolnice u Toponici. Pored toga, priključilo nam se drugo udruženje, udruženje pacijenata sa mentalnim poremećajima, to je udruženje Valenca, koji takođe ima jedan svoj broj radova. Izložba koja je namenjena s jedne strane da se uzme nešto novca kako bi se uložilo u materijal za novu okupacionu terapiju, a s druge strane malo da se skrene pažnja društvu, celoj toj zajednici na problem mentalnog zdravlja. Mislim, čitav ovaj dan mentalnog zdravlja uopšte je uveden da bi se malo osvestili ljudi da više obrate pažnju na mentalno zdravlje. Da li čuvamo svoje mentalno zdravlje? Pa ne čuvamo. Ne. Ne čuvamo iz više razloga. Prvo, i nismo u mogućnosti baš nešto mnogo da čuvamo jer smo potpuno zatrpani raznim stresovima koji nas sa svih strana pogađaju. Znači, ova kriza nema kraja, 25 godina i više traje, nikada da se završi. Nema ni nade baš nešto da će brzo da se završi, tako da sve to dovodi do jednog stalnog bombardovanja organizma stresom, koji oštećuje na kraju organizam. I to ne samo mentalno zdravlje, nego kompletno zdravlje. Psihosomatsko. Ma da. Jer zdravlje je složena stvar. Znači, ono se sastoji iz duševnog, telesnog i socijalnog blagostanja. Znači, jednog bez drugog nema. Ako je jedno narušeno, i drugo pada. Šta su najčešća psihička oboljenja kod nas? I da li su ono u porastu u poslednjih godina? Jesu, naravno. Praktično se poslednjih 10 godina govori o epidemiji depresije. Rađeno je ovo istraživanje strategic marketinga o stanju zdravlja nacije prošle godine, gde su ljudi prepoznali depresiju negde kod 6-7% kod sebe. Na trećem mestu, čini mi se, iza kardiovaskularnih i malignih. Ali to je to. Vrlo blizu drugim ovim najčešćim bolestima. Pored toga postoji niz drugih psihičkih poremećaja. Mislim, nije samo depresija. Depresija je naravno kao najčešće, ali postoje mnogi drugih. Pogotovo su u porastu u poslednjih 10 godina bolesti zavisnosti. I alkoholizam i razne vrste narkomanije. A razviju se i neke nove bolesti zavisnosti, kao što je zavisnost od kocke, od interneta i tako dalje, koje su tako teško se prepoznaju, ljudi teško shvate kad postanu zavisni, ali su sve rasprostranjeni i, nažalost, vrlo se teško leče. A dovode do, pogotovo zavisnost od kocke, jako, jako štetno za celu porodicu, upropaštava. Apsolutno, a svi bi nekako u ovim teškim vremenima da na brzinu nešto zarade, i to je i mamac. Jeste. To je mamac u stvari. Pa jeste, vi kad prođete, ima gomila kockarnica u gradu. Sve se gasi, sve druge radnje, samo kockarnice niču. I skoro je bio podatak da je sve više dece u kockarnicama i kladionicama i da po 300 evra troše u tim objektima. Da troše samo ono što imaju, dobro, i dece i stariji ljudi, nego kocka je takva da na kraju troše i ono što nemaju. Pa se zadužuju, pa uništavaju, mislim, kompletnu imovinu, nešto što je generacijama stečeno, rasturi se za jednu noć. Apsolutno. Tako dalje.
Zavisnost od interneta, sada je to nekako možda izraženije zbog ovih društvenih mreža i prosto svi smo mi oslanjamo se previše na internet. Jedna pseudokomunikacija. Znači, pogledate u kafićima, dođe društvo, pola njih izvuče mobilne telefone i počne da kucka poruke, ne gledaju međusobno, ne razgovaraju, nego razgovaraju s nekim ko nije tu preko interneta, znači izbjegavaju ovu direktnu pravu komunikaciju, a okreću se toj nekoj pseudokomunikaciji preko interneta. Jer preko interneta može sve, skriveni ste, možete da napravite i lažni profil i ovako i onako. Stavimo najlepšu sliku. Naravno, predstavite se u najboljem svetlu. Mm-hmm. Kažem, to je teško prepoznati jer postepeno se razvija, ali na kraju kad vidite ljude koji jedan veliki deo vremena provode tu na internetu umjesto da se okrenu nekim svakodnevnim, ustalom to je razlog, u stvari beže od svakodnevnih problema u nekakav lepši svet. Mm-hmm, da. To je razlog i alkoholizma i svega. Znate. Jeste. Ali kažu da je to samo trenutno je bolje i onda kad se rasvestite, problem bude još veći. Zapravo. Naravno, u nekom trenutku mora da se vrati u taj realni svet i onda tek se stekne neki utisak. Onda se pa tek vidi teže nego što u stvari jeste. I onda ljudi dignu ruke od borbe, od pokušaja da nešto učine i to je onda depresija već. Da. Bio nam je nedavno gost jedan lekar iz Zavoda za zdravstvenu zaštitu studenata. Oni kažu da je sve više studenata koji dolaze sa znacima depresije. Da li je to nešto novijeg doba i šta mogu mladi ljudi da imaju od tolikih problema pa da oni budu u toj bolesti? Mislim, imaju problema, naravno, znate, vi ste mladi, imaju problema, kako da nemaju, sa studijama, ne samo to. Sada problemi u odnosu na ranije su neizvesna budućnost. Mm-hmm. Ranije se znalo, kažu vam, uči samo ti, pa kad završiš fakultet, zaposlićeš se, pa sve će da bude stan, kola, ovamo. Sada toga nema. Nažalost, uče, završavaju, nema posla. Znači, zato je u stvari jedna stalna zabrinutost za vlastitu budućnost, šta će biti. Mnogo njih je otišlo u inostranstvo da nađu tamo, ali nije ni to rešenje. Nije lako otići u inostranstvo i pokidati veze i sa roditeljima i sa prijateljima. A i ne garantuje vam ni odlazak, ne bilo kakav uspeh? Naravno. Tako da. Također zabrinjava i podatak da ima i samoubistava. Evo nedavno devojka koja je skočila u Beogradu među kafiće sa zgrade. Jedan od, nažalost, primjera. Da, pa dobro, samoubistava je uvek bilo. Sada mislim da nešto povećam broj samoubistava. Skoro svakom samoubistvu, kad se malo raspita, kad se malo pregleda dublje, uvijek se nađe nekakav psihički poremećaj. Ne bukvalno poremećaj, ali psihički razlog uvijek postoji neki. Najčešće su to depresije, ali nekada i drugi poremećaj. Znači, u nekom trenutku kada se osoba preda kompletno, tada je moguće da izvrši samoubistvo. Naravno, postoji kod težih duševnih bolesti, kod šizofrenije, na primjer, gde ima halucinacije koje mu naređuju da se ubije, pa onda zbog toga se dešavaju neka samoubistva. Ima i samoubistva gde je depresija u suštini samo reakcija na stanje, na primjer, ljudi u teškim nekim, kod teških telesnih oboljenja sa smrtnim ishodom, gde znaju to, naravno, kad prođu one prve faze negiranja, borbe, ljutnje, kad dođu do te neke faze predaje, onda se dešava da izvrše samoubistvo. Kod starih ljudi isto koji, kažem, ima i te migracije mladih gde stari ostanu sami, nema ko da ih
da ih obiđe, da ih potpuno izgube bilo kakvu socijalnu podršku, dešava se samoubistvo, da, znači, reše da jednostavno život više nije nešto što zaslužuje. I onda izvrše samoubistvo. Moram da vas pitam, nažalost, imali smo prilike da vidimo i pročitamo za dva poslednja slučaja ubistava maloletnih devojaka u Srbiji. Nekako se, pa možda i opravdano, javlja i strah kod roditelja. Tu, nažalost, prosto desilo se šta se desilo. Kakav uticaj to sada ima na ostale ljudi kada se vidi tako nešto, čuje? Da li imamo razloga da se plašimo? Mislim, postoji jedan broj ljudi koji jesu poremećeni. U principu su to genetski poremećaji od kojih baš nema mnogo mogućnosti da se utiče. Radi se, znači, mi to zovemo psihopatijom u psihijatriji. Znači, to su besprizorni ljudi koji jednostavno nemaju nikakvu savest, nemaju doživlje empatije, odnosno ne doživljavaju tuđi bol, nego jednostavno naprotiv doživljava zadovoljstvo u mučenju drugog čoveka. Mislim, to su poremeći koji se nasleđuju, od detinjstva se razvijaju. Praktično imate do deteta koje muči životinje, ubija mačke, na primjer, ili tako, koje kasnije sa sazrevanjem razvije taj poremećaj ličnosti, gde terapija baš psihijatrijska se nije nešto pokazala. Pokušavali su i Amerikanci neke obimne studije u njihovim zatvorima, jer oni baš imaju problem sa većim brojem takih ljudi, međutim nisu ništa naročito uspeli da, u smislu kad puste te ljude iz zatvora, da oni ne prave takve ekscese, mislim, najčešće prave. Mislim, tako da to nema baš mnogo pomaka u smislu lečenja. I to je to. I naravno da postoji strah od toga. Kako da ne? Uvek je bio. Pa uvek je bio, znate. Uvek ste morali da vodite računa o deci, gde će, kako će. Jer uvek je bilo po nekoga. E sad, kažem, i društvo mora da malo pojača tu neku kaznenu politiku, posle politiku praćenja, koliko sam shvatio. Postoje takvi planovi neki da se posle ovoga baš da se nešto preduzima u tom smislu, počev od te neke hemijske kastracije. Da, o tome se dosta polemisalo. Koje je moguće, nije ni nešto, mislim da se tamo i radi na zapadu, gde čak i dobrovoljno. Da. Takvi, ovi pedofili pristaju da bi mogli da normalno žive, jer nekim od njih i to predstavlja problem. Tako da, u svakom slučaju, tema na kojem treba da se zamisle i država, i društvo, i roditelji, svi. Vrlo ozbiljno, jer kažem, ne samo imamo i bombardovanje tim serijama, gde se to po nekoliko serija imate svakoga dana na različitim televizijama, gde gledate tako monstruozne zločine, serijske zločine, gdje se objašnjavaju, maltene se veličaju te osobe koje vrše te zločine. Tako da, vrlo negativan jedan uticaj na omladinu. Prave. Da. Govorimo, dakle, o Svetskom danu mentalnog zdravlja, očuvanju. Da li je i dalje tabu tema u Srbiji potražiti pomoć psihijatra? Da li se i dalje to krije nekako od prijatelja? Da li je sramota otići, reći ja mislim da imam psihički problem, moram da potražim pomoć? Postoji pomak. Postoji pomak ka tome da je sve manje tabu, da pogotovo mlađi ljudi, što kažu kolege sa studentske, u suštini bilo i nekada da su ljudi u teškom stanju depresije, ali baš zbog tog tabua da se nisu javljali, sada je to malo manje, da se lakše javljaju psihijatru, da su svesni toga, otresiti su nekako mladi ljudi, pa kad primete da se ne osjećaju dobro, onda traže pomoć, hoće da razreše problem. Tako da, kod mlađih ljudi, da. Kod starijih, tu i tamo. Tu i tamo. Postoji ta nasljeđe, da, postoji otpor.
ili par da i kada dođu, kada shvate da moraju da dođu, da baš ne budu ono mnogo primećeni, da se baš mnogo ne čune, priča o tome i tako dalje. Jer s druge strane pa i postoji negativan stav sredine. Postoji stigma, i dalje postoji stigmatizacija psihijatrijskog bolesnika, znači jedno stav da je psihijatrijski bolesnik, svaki psihijatrijski bolesnik grdno opasan, da svašta može da napravi i tako. Nije. Nije. Drugačije se gleda na... U principu, psihijatrijski pacijent je opasan koliko i svaka druga, koliko i svaka druga osoba, odnosno taj neki broj zločina koje čine psihijatrijski bolesnici je jednak, u procentualno jednak kao i broj zločina koji čine takozvani zdravi. Da. Dobro. I za kraj, dakle, upravo tema je očuvanje mentalnog zdravlja. Kako, doktore, da pored svih problema neko radi dva posla, dođe kući, ne prima platu redovno, dođe kući, mora da kupi stvari, mora da napuni frižider, deca traže džeparac, a on prosto od problema ne zna gde će, a treba da očuva mentalno zdravlje. Kako da uspemo u tom? Jeste to veliki problem. Znači, treba naći vremena za odmor, posvetiti se nekim malo zdravijim stilovima života, sportu, tu i tamo zabavi. Znači, i to neko slobodno vreme koje se pojavi treba posvetiti porodici i prijateljima, znači druženju, izlasku u prirodu, a ne kompjuteru i gledanju ovih malo prepomenutih serija. Znači, više sa ljudima, više u prirodi, a manje sa televizorom i kompjuterom. To je sad, mislim, teško je, naravno, tranzicija i, kažem, ova kriza na svakoga deluje loše. Da, nikome, ali moramo da se izborimo nekako. Pa moramo. Moramo, nemamo baš izbora. Da. Dobro, hvala vam puno što ste bili naš gost. Lepo se provedite danas na obeležavanju Svetskog dana mentalnog zdravlja kod vas u dnevnoj bolnici Centra Medijana. Mi smo čuli, dakle, doktora Zorana Stevanovića, šefa dnevne bolnice Centra Medijana.